Znači, Trajković Nikola, koji čujem neke glasine da je dečko možda gej, nisam... Ja mislim da Nikola Trajković nije gej uopšte. Ne mogu da provalim. Kaže, premalo pričamo o tome koliko je ovo najodvratniji slatkiš ikad. I kači Čoko biskvit, najodvratniji slatkiš ikad. Šta je izjavio Ok, Čoko biskvit možda iz zdrave hrane, onaj koji stoji tamo 3 meseca i nije ga niko kupio. To je verovatno gadno, ali veruj mi, svež Čoko biskvit je banger, buraz. Čoko biskvit, znači ono, bogohuljenje. I evo vam ga, Bukvalno bogohuljenje. kakve hejt komentare ja podržavam. Kakva grupa pederčina. Ovo ti je odvratno, a kurac kad staviš u... A ne može, lik se zove Pujo Šotka i bukvalno ga ispucao. Kakva grupa pederčina. Ovo ti je odvratno, a kurac kad staviš u usta, to ti je njam njam. Ja sam u fazonu, može, smešno je, razumeš? Daj bare malo zaigrajte se, nemojte samo hejt da bude. Znači ovo je negde 7 uvredljivo, ali je 9 smešno, može.